Poštovani pratioci Kulturnog centra Novog Sada, moje ime je Srđan Graovac i danas ovdje na tribini mladih, kao što verujem da ste već i navikli, govorit ćemo o još jednoj istorijskoj temi, o temi koja je, kao i obično, i zanimljiva, i znamenita, značajna, i temi koja je ovaj put, možemo slobodno reći, veoma poznata i ne samo našoj široj javnosti, ili ne samo našoj uskostručnoj, već i našoj široj javnosti. Govorit ćemo naime o Golom otoku, o logoru koji je funkcionisao od 1949. jula mjeseca 1949. pa sve do 1956. u komunističkoj Jugoslaviji, koji je nastao u vreme sukoba Tita i Staljina, kako bi bio mesto gde će biti internirani i prevaspitavani svi oni koji su se u tom sukobu između Tita i Staljina odlučili za Staljina, naravno reč je o Jugoslovenima, jugoslovenskim građanima ili onim stranim građanima koji su se našli u Jugoslaviji u to vreme, a bili su naravno politički interesantni. U svakom slučaju, ova tema spada u zaista specifične. Već sam rekao da je ona poznata našoj širokoj javnosti. Iz ovoga što sam rekao možete zaključiti da se radi o događaju koji se nije desio tako davno, ima, ako se ne varam, 72 godine od toga datuma kad je osnovan Goli otok, tako da to u istorijskom intervalu ne znači puno. To je negde nešto što smatramo događajem koji se desio u bližoj prošlosti, ali u svakom slučaju ono što je specifično za Goli otok, iako postoji toliko interesovanje, iako imamo brojne dokumentarne filmove, iako imamo igrane filmove, iako se publicistika bavila tom tematikom, opet ne znamo sve detalje ili čak mnoge detalje vezane za Goli otok ne znamo. Ne znamo ni ko je inicijator njegovog osnivanja, ne znamo ni ko su ključni ljudi u njegovom organizovanju, ne znamo ni kome je pala na pamet ta ideja da to bude logor za internaciju i to prevaspitavanje, a to prevaspitavanje je imalo poseban značaj na Golom otoku. I onda naravno ne možemo da se ne zapitamo zašto je to tako, jer ima opravdanja za događaje koji su se desili pre 150-200 godina, teško je doći do dokumentacije, do tih fakata, do papirologije koja se tiče tih događaja, ali kada se nešto desilo pre 70 godina, 80 godina, onda znamo da je to verovatno i brižljivo zabeleženo i od strane onih koji su se bavili tim logorom, a to je pre svega služba bezbednosti, UDBA ili KOS, vojna služba bezbednosti u Jugoslaviji, oni su sve to brižljivo dokumentovali, međutim, uprko svemu tome mi nemamo te ključne informacije, čak nemamo ni podatke, tačne, egzaktne oko toga koliko je logoraša prošlo kroz Goli otok, koliko je stradalo na tom mestu i možda je najbolje na početku da se upravo pozabavimo tim pitanjem pre nego što pređemo na sam Goli otok. Evo, mogu ukratko objasniti zašto je to tako. Sigurno da kada se neki događaj desi ne tako davno, ima olakšavajućih okolnosti za istoričare, jer možete da razgovarate čak i sa živim svedocima. I dalje ima živih i logoraša, ima i živih onih koji su bili povezani sa organizacijom samog tog logora, međutim, to ima i otežavajuće okolnosti. Ukoliko su ti ljudi koji su bili povezani sa organizacijom tog logora i dalje na uticajnim pozicijama ili imaju određeni uticaj na društvu, njima nije nikako u interesu da se saznaju svi detalji. Tako da ako oni imaju uticaj u društvu, a slučaj ne samo na prostoru Srbije, nego i drugih jugoslovenskih republika je bio takav da se tu radi o komunističkim liderima čiji uticaj je bio nesporan i nakon raspada Jugoslavije, onda vam postaje jasno zašto su neke stvari brižljivo prikrivane. S druge strane, treba reći da je i same komuniste kasnije bila sramota zbog svega što se dešavalo na Golom otoku, tako da i to je jedan od razloga zašto se težilo tome da se svi detalji vezani za Goli otok prikriju, a pogotovo postojala je želja pojedinaca da sakriju svoje učešće u tim sramnim događajima. A drugi važan, sem tog ljudskog faktora, direktnog razlog zašto mi nemamo više podataka o Golom otoku i zašto nismo razrešili sve te dileme je činjenica da je dobar deo dokumentacije koju je UDBA sačinila i koju je KOS sačinio u stvari uništen. Zašto uništen? Pa kada je došlo do pomirenja između Sovjetskog saveza i Jugoslavije nakon smrti Staljina i te prve posete novog sovjetskog lidera Hruščova Jugoslaviji, mnogi su se uplašili da će to značiti i sada obrnut proces, istragu onih koji su učestvovali u zatvaranju svih onih koji su se izjasnili za Sovjetski savez. Što možemo reći da nije bilo bez opravdanja, jer činjenica je ako se Jugoslavija i Sovjetski savez izmire, da može doći do toga da se preispita ko je sve učestvovao u zatvaranju tih ljudi koji su se izjasnili za rezoluciju, a samim tim i stali na stranu Sovjetskog saveza. Zato su očigledno pojedinci u samim službama bezbednosti, da bi zaštitili sebe na kraju krajeva, odlučili da dobar deo dokumentacije unište. Mi danas znamo da je određeni deo dokumentacije sačuvan i negde 2000-ih je on prebačen iz UDBA-inih arhiva ili tada BIA-inih već arhiva, tada je državna bezbednost promenila ime u bezbednostnu informativnu agenciju nakon 2000-te, da su ta dokumenta prebačena u Arhiv Srbije, što znači da su postala dostupna javnosti, naučno-istraživačkim radnicima i onda je došlo do toga da je ta dokumentacija i objavljena. Objavila je grupa naših naučnika, između ostalih tu je bio i akademik Dragoslav Mihajlović, čovek koji je inače bio na tom logoru i posvetio je dobar deo svog rada, rasvetljavanju svih detalja vezanih za taj logor, tako da je on i sa Miloradovićem i Jovanovićem i Aleksejem Timofejevim učestvovao u objedinjavanju te zbirke dokumenta, gde su nađena sva imena koja su postojala i koje su oni faktički naveli u toj zbirci dokumenta. U svakom slučaju, ono što je veoma važno da kažemo da je tu navedeno 16.000 imena i to nam je prvi trag kada govorimo u stvari o broju zatvorenika na Golom otoku. Međutim, to negde protivreči sa brojnim drugim svedočenjima, sa svedočenjem i samog upravnika logora Goli otok, Ante Raštegorca, koji je doslovce tvrdio da se tu ipak radi o preko 30.000 oni koji su prošli kroz logor. I ne samo logor Goli otok, već i mrežu drugih logora koji su imali istu namenu, a bilo ih i u Bileći, Sremskoj Mitrovici, Požarevcu, Lepoglavi, da ne nabrajamo sad ta mesta, svuda su tu zatvarani takozvani Beovci ili staljinisti, kako god hoćete. Ali ipak Goli otok je imao poseban značaj kao najveći u toj mreži logora. U svakom slučaju, velika je razlika između tih 16.000 imena koje je dostavila služba bezbednosti, 32.000 o koji govori Ante Raštegorac. Međutim, ono što moram uzeti u obzir i mislim da smo na pravom tragu ako zaključimo da je služba bezbednosti taj spisak sastavila naknadno, 60. godina. Što znači, 1956. logor je prestao da radi, nije više bio namenjen isključivo za Beovce, zatim je uništena dokumentacija i straha službe bezbednosti da pojedinci ne bi odgovarali zbog toga što se tu dešavalo, a onda 60. godina, kako se odnos Sovjetskog saveza i Jugoslavije ponovo pogoršao, kako su ti odnosi oscilirali, opet je u službi se javila potreba da se pazi na te prosovjetske elemente, da se oni stave pod budnu pažnju službe bezbednosti i onda su nastali ti problemi, jer bi mnogo bilo lakše da stave te ljude pod svoju kontrolu. Imali su već spiskove sa Golog otoka, međutim, pošto su ih uništili, sad su morali ponovo da prave spiskove. I pošto su pravili nove spiskove, oni su vršili anketu, razgovor sa svima kojima je trebalo da bi se ti spiskovi objedinili i samim tim došli smo do tog broja od 16.000. Što znači da oni tu nisu uvrstili one koji su umrali na Golom otoku, nisu uvrstili one koji su umrali posle, jer ima tu dosta godina od 56. pa 60. kada se prave te ankete. Ali isto tako nisu uvrstili ni one koji su tu bili greškom, pod znacima navoda, ili koji su tu došli bez ikakvog osnova. A sama partija je priznala da je bilo puno takvih ljudi. I Aleksandar Ranković je rekao, na primjer, da 49. na Goli otok je skoro 50% ljudi koji su došli nevini na taj Goli otok. Zapamtite taj broj, skoro 50% ljudi. Neki drugi su govorili o trećini ljudi koji su došli nevini na Goli otok, što nam govori da te ankete, kad su se pravile 60-ih, sigurno su odbacile sve te koji su bez razloga bili tu, jer njih nije bilo ni razloga da se prati ili da se smatraju prosovjetskim elementima. I zato dolazimo do tog broja od 16.000, koji je značajno umanjen u odnosu na pravi broj ljudi koji su prošli kroz taj kazamat i negde je najrealnija brojka u stvari ta o kojoj govori Ante Raštegorac, a tu da se ipak radi o 30 do 32.000 ljudi koji su zatvarani na Golom otoku i drugim kazamatima, a da je ukupno oko 60.000 ljudi bilo označeno kao i Beovci, samo ovi ostali su imali tu sreću da nisu završili u zatvorima, već su kažnjeni na neke druge načine, što isključenjem iz partije, što gubitkom posla, ali u svakom slučaju ne na ovaj najgori način. Na taj način, eto, možemo razrešiti tu prvu dilemu, to je broj tih ljudi koji je prošao kroz Goli otok, a onda dolazimo do onoga posebno intrigantnog pitanja koje je nekako u našem društvu pogodno za brojne manipulacije, a to je broj stradalih na Golom otoku. I tu je raspon veliki, od nekoliko stotina do nekoliko hiljada. Naročito 90. godina, posle sloma komunizma, svi oni koji su želeli da iskažu svoju mržnju i netrpeljivost prema komunističkom režimu, trudili su se da uvećaju taj broj. Tako da smo mi imali negde i tvrdnje da su hiljade ljudi stradale na Golom otoku, što se naučno-istraživačkom metodom, radom ispostavilo da nije tačno. Realan broj stradalih na Golom otoku je negde oko 400, što će naravno zapanjiti, verujem, pojedince koji se nisu bavili ovom tematikom. Reći će naravno o kakvom tom velikom Golom otoku ili velikom logoru se radi ako je stradalo samo oko 400 ljudi. Međutim, tu dolazimo do tog drugog ili trećeg ključnog pitanja, a to je kako mi posmatramo u stvari logore. Jer negde svi smo mi navikli kada nam neko kaže logor da prvo pomislimo na Auschwitz, pomislimo na Dachau, na Jasenovac, na te fabrike smrti iz vremena Drugog svjetskog rata. Zaboravljamo da su to bili logori smrti i da postoji velika razlika između logora smrti, gde je cilj bio fabričko gotovo uništavanje ljudi, ubijanje ljudi, a drugi su logori za internaciju i za prevaspitanje, koji su inače mnogo češće u istoriji se pojavljivali nego ovi logori smrti. Međutim, posljedice delovanja Auschwitza i nacističke, nemačke i ustaške NDH su takve, ne samo na našem prostoru, već u celom svetu, da mi kada nam neko kaže reč logor, odmah pomislimo da je to mesto koje isključivo služi za likvidaciju. Ali ponavljam, nije tako. Prvi logori u novovekovnoj istoriji se javljaju još u vreme Francuske revolucije, u Napoleonovo vreme. Naprimjer, Napoleon je početkom 19. veka, kada je bilo jasno da će doći do sukoba Francuske i Britanije, izdao nalog vlastima u Francuskoj da se stave pod posebnu pažnju, da se interniraju svi oni Britanci koji su živjeli i zatekli se u tom trenutku u Francuskoj, zato što su smatrani neprijateljskim elementom koji može preduzeti subverzivne delatnosti protiv francuskih vlasti. Zato ih je trebalo internirati. Tu se javljaju prvi logori. Kasnije ste imali vojne logore gde se drže zarobljenici. Bilo je i tu naravno smrtnosti, to treba reći. Iako primarni cilj tih logora nije bila likvidacija. Da je bila likvidacija, oni bi bili eliminisani kao što je bio slučaj u nacističkoj Nemačkoj. Ne, njihov primarni cilj je bio internacija, da se neko drži u izolaciji, ali usled, na primjer, nedostatka hrane, neadekvatnog hranjenja ljudi, neadekvatne medicinske brige, higijene koje se održavala u tim logorima, imali ste nekada izuzetno visok stepen smrtnosti. Tako da negde bi, naravno, se postavilo pitanje da li se tu zaista radi o logorima samo za internaciju ili ih možemo čak porediti sa logorima smrti. U svakom slučaju, i na našim prostorima takvih logora je bilo. Mi naravno uvek kad kažemo logor na našem prostoru, prvo ćemo pomisliti na Jasenovac i logore iz NDH. Ali i pre toga logori su postojali na ovim prostorima. Na primjer, Austro-Ugarska u Prvom svjetskom ratu je pravila logore između ostalog za Srbe, ili na prvom mjestu za Srbe, zato što je Srbija bila ratni neprijatelj Austro-Ugarske u Prvom svjetskom ratu, a živela je značajna srpska populacija u Austro-Ugarskoj. I onda je bilo, po njihovom mišljenju, logično da te viđenije Srbe interniraju u posebne logore, kako ne bi sprovodili subverzivnu delatnost protiv njihove zemlje, a u korist same Srbije. I tako je nastalo niz logora gde su uslovi za život bili izuzetno teški, gde su hiljade Srba stradali, a da mi ne znamo za sve te logore, a pogotovo ne znamo broj žrtava ljudi koji je stradao na tim mestima. Kasnije su tu zatvarani ne samo Srbi, zatvarani su svi oni koji su protivnici Austro-Ugarskog režima, ali ta praksa internacije je nastavljena i u Kraljevini Jugoslaviji, Kraljevini SHS, na primjer, već od njenog osnivanja, gotovo na istim mestima ponekad su postojali Austro-Ugarski logori, sada su stvoreni logori Kraljevine SHS za sve one koji su delovali protiv nove države. Bilo da se radi o pro-austrijskim, pro-mađarskim elementima, pro-italijanskim elementima, bilo da se radi o unutrašnjem neprijatelju, onima koji su želeli da razbiju novu državu. Da ne kažem da su formirani logori pri graničnim prelazima, da li se radi o Subotici ili na Jadranu pri Dubrovniku, gde su u stvari prvo ljudi koji su se vraćali iz inostranstva, a koji su bili zarobljenici, na primjer u Rusiji, u Sovjetskom savezu, morali da prođu te logore. Tu su prvo morali da borave neko vreme. Isključivo zbog toga što u Kraljevini SHS tada nije bilo jasno u potpunosti kakvi su njihovi politički stavovi. Tada je već komunizam pobedio u Sovjetskom savezu i postojao je strah da će oni te komunističke ideje možda kao sovjetski agenti doneti u Jugoslaviju. Zato su prvo bili izolovani u te logore, tu su držani da bi kasnije bili ispitivani i puštani. Slično je bilo 39. 40. u Kraljevini Jugoslaviji kada su formirani logori za komuniste, za ustaše, za VMRO-ovce, sve te koji su radili protiv interesa države, ali ponavljam, to nikada nisu bili logori smrti. To su bili logori za internaciju, da se sklone jednostavno oni elementi koji su bili protiv države, jer se ponekad primjenjivala ta praksa da kada se komunisti uhapse u Beogradu, da za kaznu se pošalju u rodno mesto i zabrani im se dolazak u Beograd, smatrajući da tu ne mogu da naprave neku štetu ako su u nekom selu, na primjer u Crnoj Gori. Međutim, onda su dobijali informacije da oni u tim selima nastavljaju svoju agitaciju i kupljaju svoje istomišljenike. I onda se smatralo da time ništa se država nije postigla i da je bolja opcija da ih zatvore u tim logorima za internaciju. E, to jeste bila suština. Tako da ovaj prostor ima bogato iskustvo tih logora za internaciju i prevaspitanje i komunisti nakon Drugog svjetskog rata su to veoma dobro znali. Na kraju krajeva i sami su završavali u tim logorima, nije to za njih bilo ništa novo. Sami su formirali 44. i 45. logore za Mađare, za Nemce, za Italijane, to je radila komunistička vlast u Jugoslaviji, kao neprijateljima naravno države, smatrali su i takvim, i onda su poslužili kao osnov za etničko čišćenje, na primjer Nemaca ili sa prostora na kojima su živjeli u Jugoslaviji ili Italijana sa prostora kojima su živjeli u Jugoslaviji, ali to je bio način na koji se u to vreme funkcionisalo. E sada, kada dolazimo do ovog logora, Golog otoka, moramo reći da je on zaista specifičan. Jer komunisti kada su pravili te svoje logore ranije, oni su ih pravili, kao što vidite, za one koji su smatrali neprijateljima države. Onima koji su sarađivali sa okupatorom, bilo da su Nemci, Italijani, bilo da su u pitanju Mađari. Ovdje je situacija specifična. Ovaj logor se pravi za njihove partijske drugove, za njihove saborce, za njihove nekada rođake, za ljude s kojima su bili u najbližim odnosima. I to je jedna od osobenosti ovog logora. Ja ću na samom početku reći nešto više, ne bih preterivao o tome kako je do toga došlo da se taj logor formira u političkom smislu. Ne bih da dužim, jer činjenica je da sam ja o ovoj temi govorio već u prethodne dve tribine o sukobu Tita i Staljina i uzorcima sukoba i posledicama i toku tog sukoba, tako da se tu ne bi previše zadržavao. Svi vi koje to interesuje detaljnije možete pogledati te tribine na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada, kao i sve druge tribine. Tako da ću sad reći samo ono što je neophodno da bi se dobro razumela situacija. Naime, sukob Tita i Staljina je izbio i pre 1948. Razlog je bila spoljno-političko razmimoilaženje između Jugoslavije i Sovjetskog saveza. Treba reći da su jugoslovenski komunisti imali jedan poseban, ili smatrali da treba da imaju jedan poseban status u odnosu na sve druge komuniste. Iz jednostavnog razloga jer su jugoslovenski komunisti i partizani bili ti koji su sami formirali snažnu partiju, same snažne oružane snage tokom Drugog svjetskog rata bez podrške Sovjetskog saveza. Uz podršku Sovjetskog saveza oslobodili su Beograd i uspostavili vlast, ali su već i pre toga imali i snažnu partiju i organizaciju i snažne trupe, a to je za razliku od svih ostalih komunističkih partija i u Rumuniji, Bugarskoj, Čehoslovačkoj, Poljskoj zaista bila specifičnost. Ostalima je trebala ta pomoć Sovjetskog saveza, pa čak i da partijske snažne strukture formiraju. I zato su jugoslovenski komunisti onako mladi i dosta nadobudni i usijane glave, kako su ih neretko nazivali, smatrali da oni tu negde, možda nisu u rangu sa Sovjetskim savezom, ali su svakako iznad ostalih, pa tu su prvi do Sovjetskog saveza. I smatrali su da mogu da vode i suverenu svoju spoljnu politiku, što je Staljinu i Sovjetskom savezu i tekako smetalo, jer su oni bili na stanovištu da niko ne može da vodi tu suverenu spoljnu politiku, već u tom istočnom bloku svi treba da slušaju velikog vođu i učitelja iz Kremlja, naravno reč je o Staljinu, koji je nepogrešiv, čije odluke se ne dovode u pitanje, što je inače tvrdila i Komunistička partija Jugoslavije i Tito, i kult Josipa Visarionovića Staljina je bio najizraženiji u Jugoslaviji, više nego u svim drugim zemljama, ali ipak jugoslovenski komunisti nisu odoleli tome da učestvuju u nekim akcijama koje su bile protiv interesa Sovjetskog saveza, bilo da se radilo o stvaranju Balkanskog saveza, bilo da se radilo o planovima o pomoći grčkim komunistima u unutrašnjem sukobu u Grčkoj, bilo da se radilo o ulasku jugoslovenskih trupa u Albaniju, sve to i tekako smetalo Sovjetskom savezu, a pogotovo im je smetala odlučnost Jugoslavije, što se danas neretko iznosi, a što je vjerojatno bila i ključna stvar, odlučnost Jugoslavije da spreči Sovjetski savez da dobije bazen u Jugoslaviji za svoju vojsku, tačnije za njihovu flotu na Jadranskoj obali. To je bila želja Staljina I to je nešto što Tito nije nikako mogao da prihvati. Jer Tito dobro znao, ako dozvoli sovjetskoj vojsci da se rasporedi u Jugoslaviju tih 5 baza na Jadranskoj obali, da će njegova vlast i tekako biti dovedena u pitanje. Staljin nije trpeo i nije tolerisao one koji se suprotstavljaju njegovim idejama i dobro je Tito razumeo da ukoliko njegova vojska bude na jugoslovenskoj teritoriji, da se veoma lako može desiti da Staljin izda naređenje, da ona reaguje protiv samog Tita. E, to je realnost. I zbog toga smo imali to sukobljavanje jednih i drugih koje je eskaliralo 1948. donošenjem te rezolucije Informbiroa, organizacije svih komunističkih partija, kojom se osuđuje jugoslovensko rukovodstvo zbog nesprovođenja komunističkih reformi u duhu marksizma i leninizma i zbog desnih skretanja, kako sam to i ranije govorio, i gde se poziva članstvo komunističke partije u Jugoslaviji da vrati svoje rukovodstvo na pravi put, a ako ne uspe da vrati na pravi put, onda da dođe do i rušenja samog komunističkog rukovodstva u Jugoslaviji. To je za Jugoslaviju i za Tita predstavljalo ozbiljnu pretnju. Koliko je to bilo ozbiljno, najbolje se vidjelo iz toga što je Tito nakon toga, nakon te rezolucije 28. juna na Vidovdan 1948. godine, naredni dan doživeo napad žuči. On je suštinski doživeo, ili možemo reći, bio u stanju gotovo nervnog rastrojstva taj dan kada je dobio informaciju o toj rezoluciji, ili je znao šta ga čeka, sukob sa najopasnijim čovekom na svetu u tom trenutku. Da stvar bude još gora, on je dobro razumeo da ne zna ni koliko može da se pouzda u svoju partiju, u tom obračunu sa Staljinom, u svoj bezbednostni aparat, svega toga je bio i tekako svestan i toga je posebno plašilo. Staljin je s druge strane nastupio s puno samopouzdanja, jer je znao da su Sovjeti učestvovali u stvaranju Jugoslovenske obaveštajne službe, prvozne, kasnije se OZNA raspala ili podelila na vojnu službu KOS i policijsku službu UDBU, što znači da sam Tito nije znao ko sve od tih agenata Jugoslovenske službe ima veze sa sovjetskim agenturama, jer mnogi su se od tih oficira usavršavali u Sovjetskom savezu. To je bila činjenica. Slična je situacija i sa vojskom. Kako vi možete verovati u potpunosti svojoj vojsci, kada ne znate koji od tih visokih oficira na školovanju u Sovjetskom savezu uspostavio veze sa sovjetskim bezbednostnim aparatom? Kako možete verovati sopstvenoj partiji, kada tu ima ljudi koji su i tekako bili povezani sa sovjetskim strukturama? To je Tito jako dobro znao i toga je plašilo. Zato je Staljin govorio da dovoljno pomeri svoj mali prst pa će Tito pasti. O tome je Hruščov svedočio, da mu je Staljin to lično rekao. I zato je Tito prvo, naravno, plašio se on invazije Sovjetskog saveza, ali prvo je želeo da se obračuna sa unutrašnjim neprijateljem, sa tom 5. kolonom Sovjetskog saveza koja je trebala da bude podrška Sovjetskom savezu u slučaju invazije na Jugoslaviju, ili koja je možda trebala da izvrši puč i ruši vlast u Jugoslaviji i bez te invazije. A to je očigledno i planirano, pošto je i sam načelnik generalštaba pokušao da to izvede, kada nije uspeo, onda je pokušao da pobegne iz zemlje, pa je ubije na graničnom prelazu od svojih vojnika. U svakom slučaju, krenulo se u obračun sa prosovjetskim elementima u službi bezbednosti, UDBI, KOS-u, u samoj vojsci, oficirskim kadrovima, najvišim oficirskim kadrovima i u samoj partiji. Kako u vrhu partije, tako i u samoj bazi. Da taj obračun nije tekao nimalo lako vidi se po tome što je gotovo 60.000 ljudi, više od 60.000 ljudi se izjasnilo za podršku Sovjetskom savezu. Ili u ovom slučaju stalo je na stranu Staljina, a ne stranu Tita. I sad shvatate da je taj strah Tita bio i tekako opravdan. Kada imate 60.000 ljudi u sistemu države koji su protiv vas, onda to nije nimalo naivna situacija. A između ostalog veliki problem je bio što Tito uopšte nije obavestio javnost, sve do 28. juna javnost uopšte nije znala. Čak ni partija, uzak krug ljudi partije je znao, ali širi krug ljudi uopšte nije znao da postoji taj sukob između njega i Staljina. I svi su smatrali i dalje su svuda bile Staljinove biste po Jugoslaviji, govorilo se o nepogrešivom vođi, o velikom učitelju koji je uvek u pravu, a sada odjednom taj veliki učitelj poziva jugoslovenske komuniste da ruše samog Tita. Sad shvatate koliko je to bila delikatna situacija i zašto se toliko ljudi izjasnilo na kraju krajeva protiv samog Tita za Staljina. Naravno, kada je došlo do tog izjašnjavanja, partija je upotrebila sva sredstva i služba bezbednosti, onaj deo koji je stao na stranu Tita, da natera većinu da se izjasni pravoverno, kako bi oni rekli. Pa ste tako imali situaciju da je ipak većina stala na strani Tita. Bilo je onih koji su odlučno stali na stranu Staljina i bilo je onih koji su se kolebali. Ukoliko je partija uspela da ih prebaci na svoju stranu, onda je to bilo u redu. U kratkom roku, ukoliko su smatrali da se i dalje kolebaju, onda su oni gurani bili na ovu drugu stranu. S druge strane, slati su provokatori, jer se nikada nije znalo ko od tih ljudi u stvari javno se deklariše za Tita, a tajno radi za Sovjete, pa su ti provokatori imali zadatak da se približe pojedincima koji su sumnjivi, da razgovaraju s njima, pa da preko nekih drugih veza i kontakata pokušaju da uspostave te podatke, informacije o tome kako se ko u stvari izjašnjava, i onda je na osnovu i tih provokatora i doušnika UDBE prikupljena baza podataka o onima kojima se ne može verovati. E tako nastaje taj ogroman broj ili spiskovi tih ogromnog broja ljudi, preko 60.000, ponavljam, ljudi. E sad, od tih 60.000 ljudi, gotovo 30.000 ljudi treba zatvoriti, jer su oni najopasniji. A kad morate zatvoriti 30.000 ljudi, onda shvatate da nemate mesta u zatvorima koje već imate. Sem toga, staviti te ljude u zatvore u kojima se već nalaze obični robijaši, bilo da su tu zatvoreni zbog pljačke, bilo da su zatvoreni zbog, ne znam, nasilja, bilo da su zatvoreni zato što su bili četnici ili ustaše, nije važno, ali staviti među njih ove komuniste, to je opasno. Zašto? Jer ovi komunisti mogu s njima uspostaviti kontakt. Pa ovi robijaši kad izađu na slobodu mogu dalje prenositi poruke i sistem može da funkcioniše. To je plašilo jugoslovenske komuniste i zato su odlučili da se mora napraviti taj sistem logora gde će biti isključivo zatvoreni ti koji su se izjasnili za Staljina, ti koji su se izjasnili za rezoluciju Inforbiroa, staljinisti i beovci, kako god hoćete, i tako u stvari i dolazi do toga da se formiraju prvo različiti logori, da li u Požarevcu, da li u Sremskoj Mitrovici, da li u Lepoglavi, da li u Bileći, da li širom Jugoslavije, ali onda negde sazreva ideja da ipak treba jedan veći logor, veći kapaciteta, gde će svi biti koncentrisani, pogotovo zbog toga što je postojao strah, kao što sam rekao, od invazije Sovjetskog saveza. I sad, ako vi te ljude držite negde u Požarevcu, a Sovjetski savez i njihove trupe, ako krenu u invaziju, nadiraće Podunavljem i do Požarevca će stići veoma brzo, oslobodit će te ljude, onda niste ništa napravili. Zato je bilo mnogo bolje i praktičnije skloniti ih tamo gde Sovjeti ne mogu tako lako doći, a zaključilo se da su to Jadranska ostrava. Sovjeti nemaju tako jaku flotu da mogu krenuti tim putem u napad na Jugoslaviju. S druge strane, i to bi bio veliki izazov zbog toga što se očekivalo da će zapadne sile stati na stranu Jugoslavije u tom slučaju, i Jugosloveni i jugoslovenski komunisti su na to računali i računali su da mogu dobiti tu zaštitu. I zato je negde ideja da se oni smeste na neko Jadransko ostrvo bila najlogičnija. Sem toga, ostrvo je mnogo lakše za čuvanje zatvorenika i to je prirodni način da se oni čuvaju i to se koristilo masovno u istoriji. Ne mislim tu samo da se i danas koriste takvi zatvori, ali čuveni Alcatraz ili slični zatvori, oni su na ostrvima. I tako se negde složila ideja u samom vrhu komunističke partije da treba ići tim putem. I negde mala digresija, ali zanimljivo mi je bilo što sam našao podatak da je početkom 20. godina u Kraljevini SHS tadašnji ministar unutrašnjih poslova Svetozar Pribićević predlagao da treba na Jadranskoj obali naći jedno ostrvo koje će biti zatvor za komuniste, koji su tada bili antidržavni element. Komunisti su radili protiv Kraljevine SHS, Kraljevine Jugoslavije. Kasnije Milorad Drašković, ministar unutrašnjih poslova, je to smatrao dobrom idejom i smatrao je da treba to sprovesti u delo. Komunisti su čak tada saznali za to, objavili to u svojim medijima, kritikovali takvu odluku da se sprema zatvaranje komunista na nekom ostrvu. Ali eto, ironija da su posle par decenija oni sami bili ti koji će formirati takav logor koji je negde sanjao još Svetozar Pribićević, jedan od njihovih neprijatelja, i da će ponovo taj logor biti ni više ni manje nego baš za komuniste, kao što je predvideo Svetozar Pribićević. U ovom slučaju samo za te grešne komuniste koji su se izjasnili za Staljina, a ne izjasnili za Tita. Eto, to je mali samo kuriozitet kada je u pitanju taj logor. Ali ono što jeste suština, da tu dolazimo do tog famoznog pitanja koji je u stvari došao na tu ideju da se izabere taj logor i da taj logor bude mesto za internaciju i prevaspitavanje. A ovo prevaspitavanje naglašavam posebno, jer to je u stvari suština zbog čega je taj logor bio takav kakav je bio. I zbog čega je tako poznat na kraju krajeva. Kažem, veliki problem što su sami komunisti negde se odrekli tog logora i smatrali ga svojom greškom. I Tito se odrekao i Koča Popović je čak išao toliko daleko da je on tvrdio da on uopšte nije znao da je postojao takav logor. Sad shvatate koliko je njih bilo same sramota zbog svega što se tamo dešavalo, kad su oni tvrdili da nisu ni znali da postoji taj logor. A Koča Popović je u tom trenutku bio komandant vojske. I gotovo više od 4000 njegovih oficira i podoficira se našlo u logorima, završilo u logorima. A on, zamislite, ne zna uopšte da postoji taj logor. Možemo samo da zapitam kakav je to bio komandant vojske, ako ne zna da su mu 4000 oficira i podoficira. Ali u svakom slučaju to govori, kažem, o tome da su se svi od toga ograđivali. Moje mišljenje je negde da to bez Tita nije moglo. Da se donese takva odluka, da se formira logor za partijske drugove, bez Titovog odobrenja nije moglo. Sad kako je to dalje išlo, ili kome je negde ideja bila, se javila, pa verovatno su svi o tome razmišljali, pošto ponavljam, nije to bilo ništa čudno i sami komunisti su završavali u Kraljevini u takvim logorima. Edvard Kardelj je, na primjer, kao ministar inostranih poslova čak imao ideju da Ujedinjenim nacijama predloži jednu rezoluciju u kojoj će tražiti da se u povelju Ujedinjenih nacija, u taj deo o ljudskim pravima, uvrsti da treba ipak dozvoliti osnivanje logora za internaciju u slučaju da postoji opasnost od spoljne agresije, da u zemlji imate petokolonaš element koji će raditi za agresora. Samo prisebnošću našeg ambasadora pri Ujedinjenim nacijama, koji također bio Slovenac, to je sprečeno, jer bi to izazvalo veliki skandal, zamislite, neko predlaže da se dozvoli osnivanje logora, mislim. To je besmislica sama po sebi, ali to govori o tome kakva je svest bila komunističkog rukovodstva u Jugoslaviji. To njima nije bilo ništa strašno. Čak su smatrali da to celo čovečanstvo treba da prihvati. S druge strane, verovatno i sama izjava Kardelja, koja se neretko citira, kada je rekao da ako se ne formira taj logor za IB-ovce, da će onda Staljin formirati logor za celu Jugoslaviju, najbolje govori o tome kakva su njegova razmišljenja bila. Ali pretpostavimo da je najverovatnije vrh partije doneo tu odluku, Tito odobrio, i onda je logično bilo da ministar unutrašnjih poslova to sprovede na neki način u delo ili izda nalog da se to sprovede u delo. Ministar unutrašnjih poslova je bio Aleksandar Leka Ranković, i on je za to najverovatnije odredio Jovu Kapičića, kasnijeg generala UDBE, istaknutog udbaša, i jednog od retkih koji se uopšte nije osjećao nelagodno zbog toga što je imao tu ulogu, a jednu od ključnih uloga na Golom otoku je imao. On je čak smatrao da to sve u redu, to je bio neprijatelj, banda, i s njima se moralo obračunavati, naređenje je stiglo, on je posao izvršio i tu se priča završava. Uglavnom, verovatno je Ranković preko Jove Kapičića izdao nalog da se krene u realizaciju tog projekta. Naravno, onda su se morali obratiti onome ko je nadležan za UDBA u Hrvatskoj, pošto se tražilo ostrvo na Jadranu. To je bio neprikosnoveni vođa Hrvatske UDBE Ivan Stevo Krajačić, koji je najverovatnije onda pronašao sa Jovom Kapičićem odgovarajuću lokaciju, iako se neretko pominje da je u stvari hrvatski čuveni pisac Miroslav Krleža čuo od vajara Augustina, od čuvenog hrvatskog vajara Augustina Antončića, da neophodno sprovesti u delo pronalazak kamena za njegovo vajanje. Međutim, veliki problem je bio što na Jadranu naći taj kvalitetan kamen nije bilo ni malo lako, a s druge strane nije bilo ni teško naći veliki broj tih golih ostrva, ostrva bez vegetacije. I onda je trebalo naći prilagodljivo mesto koje bi bilo već adekvatno za sam logorski lokalitet. I sam čuveni vajar je govorio da postoje određene lokacije i navodno je rekao o kom se ostrvu radi. I sam Miroslav Krleža onda navodno tu informaciju preneo vrhu partije i Josipu Brozu. Ali ta priča o tome nije proverena i ona je više nešto što se prepričava nego realnost, to je suština. Međutim, ne bih ni to u potpunosti isključio, jer se radilo i o vajaru koji je blizak partiji i o piscu koji je blizak partiji. I čoveku koga i Tito naravno rado primao i bio spreman da sasluša. E sad, kad imate te različite priče, onda možete da pretpostavite da je trebao neko da potvrdi bilo šta od toga, ali očigledno zbog sramote niko nije želao da potvrdi ništa od tih priča. Ali uglavnom, ono što znamo pouzdano, to je da je Hrvatska UDBA dobila zadatak da to organizuje, sam logor, da je izabran Goli otok, zbog toga Goli otok, samo ime vam kaže, nema vegetacije na njemu, sem niskog rastinja, nema čak ni vode, nije prilagodljivo za život, i da je onda trebalo tu sagraditi barake. Taj zadatak da se sagrade barake dobila je Hrvatska UDBA, a ona je za to zadužila robijaše, ne IB-ovce, već robijaše redovne, da bi tako rekli, iz Lepoglave. Oni su došli, napravili nekoliko baraka na tom prostoru, nakon toga su se povukli i zatim je sledio onaj ključni moment, a to je dolazak robijaša. E sad tu imamo taj jedan od najvažnijih događaja kada je u pitanju taj logor. a to je njegovo funkcionisanje. Ono što svi govore da je najveći problem na tom logoru bilo to što je on nije bio samo logor za internaciju, već i logor za prevaspitavanje. A što su ti metodi za prevaspitavanje bili nešto što je nezapamćeno u istoriji čovečanstva. Sami logoraši koji su prolazili te logore su o tome svedočili i tu imate i zanimljive ispovesti koje danas imate na YouTube-u pojedinaca koji negde detaljno objašnjavaju kako su ti procesi izgledali. Zato se ja neću na njima detaljno ni zadržavati. Naravno, navešću samo ono što je neophodno da bi se sama problematika razumela, ali svakako ono što ne mogu da sva ta mučenja opisujem, jer bi to verovatno trajalo danima, a naravno da za to nemamo vremena. U svakom slučaju, ono što želim da naglasim, da je Jovo Kapičić u jednom svom govoru rekao suštinu tog Golog otoka, pred logorašima on ih okupio i rekao, parafrazirat ću naravno, vi ste izdali partiju, zabili ste partiji nož u leđa, ali partija se vas neće odreći, pružit će vam drugu šansu da se popravite, da revidirate svoje stavove i da se vratite. E onda je počeo taj proces njihovog prevaspitavanja. Ja sam već rekao da postojali su na prethodnim tribinama nešto što će svaki logoraš uvek ispričati i što je ostalo sinonim za taj logor, a to je dolazak na sam logor. Naravno, dolazilo se brodom, onaj ko dođe, on bi morao da ostavi stvari koje je poneo sa sobom, svoje odelo, dobijao bi logoraška odela koja su bila naravno devastirana, možemo slobodno reći, verovatno neke stare uniforme, i onda bi prolazili kroz taj špalir logoraša koji su se već tu našli. Sa leve i sa desne strane imali biste postavljene logoraše u koloni gotovo dugačkoj 2 kilometra. Okrenuti su naravno bili jedni prema drugima, a onaj ko dolazi na Goli otok mora proći kroz tu kolonu dugu 2 kilometra. I naravno tu su onda krenule one uvrede koje su bile uobičajene, banda staljinistička i uz sve druge sočne epitete, da ih ne navodimo, ali uglavnom masovno vređanje oni koji dolaze i koji prolaze kroz te špalire i batinanje. Zadatak svakoga u špaliru je bio da tuče te koji prolaze, neki ne bi izdržali naravno ni polovinu tog puta, padali bi, onesvestili bi se, onda bi dizali, polivali vodom, pa bi ih terali da nastave put dalje, dok ne završe to, ako već imaju snage da završe, ako su fizički jači, taj prolazak kroz špalir. Ostali, naravno, bi verovatno padali u nesvest, pa bi ih odnosili dalje, ali to je bila u stvari dobrodošlica logorašima, da shvate šta ih tu čeka. Inače, oni koji su bili u tom logoru već, oni su imali zadatak da tuku te koji dolaze, a ukoliko ih ne bi tukli i ukoliko bi neko primetio da oni neće da učestvuju u kažnjavanju, jeli, staljinističke bande, onda bi oni bili podvrgnuti posebnom mučenju, jer bi to bio znak da nisu revidirali svoje stavove. E sada, kada bi se to prošlo, tražilo se od svakog ko dolazi na Goli otok da se ispovedi, da tako kažemo, da kaže šta je njegov greh. E sad, ja sam vam rekao da je sam Ranković priznao da 50% ljudi je bez razloga došlo na Goli otok, samo zato što ih neko potkazao, na primjer, zato što je želeo njihovo mesto na poslu, ili je želeo da napreduje brže od njega u karijeri, ili bilo šta od toga. Ili je postojao lični sukob, animozitet, pa ga je potkazao službi bezbednosti i ovaj bi završio na Golom otoku. Sad dođe čovek koji nije ništa kriv i kada ga ispituje, on kaže, istinu, ja nisam ništa kriv, e to se smatralo velikom uvredom i za službu, jer bi to značilo da služba je njega greškom poslala i da služba nije u pravu. I onda bi on bio naravno podvrgnut posebnom mučenju dok ne prizna. Ne samo prebijanju, već je tu bila i karakteristika davljenja, pokušaja davljenja sa vodom kada bi se stavila vreća preko glave pa sipa voda, jer tada se izaziva taj efekat davljenja. Dogod, jel te ne priznate? Ukoliko priznate, onda se mučenje završava na taj način i idete dalje u logor da odslužite svoju kaznu. Ukoliko ne priznate, vi ste i dalje podvrgnuti konstantnom mučenju, naravno u logoru, i to je trajalo. Bilo je ljudi, to treba reći, koji do kraja, iako su proveli godine tu, nisu želeli da priznaju da su oni krivi. Ili bilo je ljudi koji su priznali odmah da su krivi, ali su smatrali da su oni potpuno u pravu i da ne žele da revidiraju stavove. Njihov položaj je bio ubedljivo najteži. I sve vreme boravka na Golom otoku negde je bilo sve posvećeno tome da oni budu slomljeni. Ali ponavljam, ipak, iako su neke godine proveli tu, poput brata Peka Davčevića, on, na primjer, nikada nije želeo da revidira svoje stavove i do kraja ostao na mišljenju da je Staljin bio pravo, a ne Tito. I čak je preživio na kraju taj isti Goli otok. I svedočio dosta o tome šta je tamo prošao. U svakom slučaju, sam logor je bio podeljen negde na 4 celine, na ženski logor, Novu žicu, Staru žicu i Petrovu jamu. Petrova jama je bila kamenolom na samom logoru, negde dubine 10 do 15 metara, širine 15 do 20 metara, gde je napravljen poseban paviljon samo za one najuglednije članove komunističke partije i vojske koji su tu došli. A tu treba reći da zaista je bilo veoma uglednih ljudi, pa na kraju krajeva i to ime Petrova jama nastaje po Petru Komneniću, koji je bio ni manje, ni više nego predsjednik Skupštine Crne Gore, kada je uhapšen i završio na kraju na Golom otoku. Ali bilo je tu i ministara u saveznoj vladi, ministara u republičkim vladama, generala, pukovnika, potpukovnika, ponavljam, preko 4000 oficira i podoficira. 170, ako se ne varam, sudija i tužilaca je završilo na Golom otoku, više od 200 novinara. Kad uzmete te brojeve u obzir i da se tu gotovo svi aspekti društva pokrivaju, onda shvatate da je zaista veliki broj veoma uticajnih i uglednih ljudi završio u tim logorima. A nije slučajno što su oni bili izdvojeni u tu Petrovu jamu, jer su znali dobro u komunističkoj partiji da ukoliko te istaknute ljude stave sa ostalim logorašima, a ovi vide kako se ovi hrabro drže, ili ako se neko njih hrabro bude držao, to može izazvati efekat i kod ostalih da se oni suprotstave, da pruže otpor, tako da su njih posebno izdvojili, izolovali od ostalih logoraša i njih su posebno mučili i pritiskali da revidiraju svoje stavove. Sem toga, tih mučenja i ponižavanja kojima su bili podvrgnuti, jedna od ključnih stvari koja se uvek ističe na Golom otoku, a to je sam boravak na Golom otoku. Čak i oni koji bi odmah priznali svoju krivicu i bili tu samo da se proveri da li su i dalje, da li su lažno priznali svoju krivicu ili zaista misle da su pogrešili, oni su bili podvrgnuti i dalje radu na Golom otoku. Jer svako, bio kriv ili ne bio kriv, morao je na Golom otoku da radi. Samo onaj koji je priznao da je radio za Staljina i da je izdao zemlju, on je i dalje radio, ali nije bio podvrgnut mučenju. Međutim, ako vi radite na plus 40 ceo dan leti ili na niskim temperaturama, zaista jaku buru na Jadranskoj obali, to je mučenje samo po sebi. Pogotovo kada je posao koji radite obrada kamena, mislim, prenošenje kamena. Šta možete očekivati od toga? U sve to dobijete 2 deci vode za ceo dan. Naravno, mnogi će pitati kako neko može da preživi sa 2 deci vode ceo dan, ne može, pogotovo na plus 40 stepeni, ali je negde, kao što su robijaši govorili, hrana sama bila na bazi vode, tako da biste dobili za neki ručak običnu prokuvanu vodu i neke komade povrće koji su ostali, staro krompire, čega već najčešće, i to bi bila hrana. Tako da je to pomagalo da se preživi. Higijena se naravno nije uopšte održavala. Svedoci su govorili da su možda za godinu dana jednom ili 2 put uspeli da se okupaju i to u moru. Tako da su neki govorili da je to čak i bila pozitivna, jedina pozitivna stvar, jer kada ste toliko prljavi, čak ni ti insekti na ostrvu neće da vas napadaju. U svakom slučaju, sam život na ostrvu je bio takav da je bio prilagođen mučenju, a ovo ostalo su bili sve negde dodaci. Naravno, tu se postavlja pitanje zašto se sve to sprovodilo u delo. Jedan od ključnih razloga je, o čemu i sam Milovan Đilas govorio, pod broj 1, da se razbije jedinstvo svih tih IB-ovaca, jer su se oni plašili, ako ih sve dovedu na jedno mesto u izolaciju, da će se oni ponašati kao što su se komunisti ponašali u predratnom periodu, a to znači da će se držati zajedno, da će međusobno povezivati. I onda je zaključilo da to treba da se spreči i eliminiše pod svaku cenu. A kako to sprečiti i eliminisati? Pa upravo tako. Naterati same logoraše da žive u neljudskim uslovima, a onda davati privilegije pojedincima. Onima koji se pokaju, on postaje nastojnik u logoru, pa on je zadužen da čuva ostale, da tera ostale da se ispovedaju, pa njegova pozicija nešto bolja. Pa kad imate takvu situaciju, onda se logoraši okreću sami jedni protiv drugih, pa onda zadaci da svi logoraši moraju da tuku one koji su pod bojkotom, koji neće da se izjasne onako kako partija od njih traži. Oni bi bili posebno izolovani, a svaki logoraš je dužan da ih tuče. Kad se vraća sa rada, da ih tuče, kad ide na ručak, da ih tuče, bilo šta. Znači, njegov zadatak je da pljune, da ih vređa, da ih tuče, da ih ponižava. Ako to ne radi, onda će i on ići na bojkot. E, to je bila suština. I sad vidite da je tu suština u stvari u poniženju samih tih ljudi, u slamanju njihove ličnosti, u uništenju njihovog karaktera. I tek kad to sve postignete, onda ste vi izvršili zadatak na Golom otoku. Vi više nemate tu staljinističku bandu i mogućeg potencijalnog neprijatelja, ako ga pustite iz zatvora, već imate ljude koji faktički su živi, ali teško da mogu išta da rade, sem da budu uplašeni nakon povratka sa Golog otoka. Nakon povratka sa Golog otoka svako je morao da potpiše da će sarađivati sa UDBom, da neće pričati o tome šta se dešavalo na Golom otoku i da će i dalje potkazivati druge logoraše UDBi za koje zna da su pušteni. Tako da možete da zamislite nakon svega što su preživjeli taj njihov strah, nakon što bi se vratili sa Golog otoka, da ponovo ne završe tu. Inače, koliko je sve to bilo teško, rekao sam da neću govoriti detalje, ali eto samo jedan primjer ću izneti. Samoubistva ili pokušaj samoubistava nisu bili retki, naprotiv. A mnogim logorašima koji su bili svjedoci toga ostaće upamćen slučaj tog mladića koji to više nije mogao da podnese tu torturu, ponižavanje, prebijanje, vređanje, pa i sebi zakucao ekser u glavu, u slepočnicu i na taj način izvršio samoubistvo. Neki su izvršili samoubistvo kada su se vratili iz logora, ni to nije bio slučaj, neki su imali psiholoških ozbiljnih problema, ali sve to je bila posledica tog logoraškog života i te odluke da to bude logor za prevaspitavanje, a ne samo za internaciju. Naravno, moramo da se zapitamo i ne možemo da se ne zapitamo zašto je moralo to prevaspitavanje ići isključivo tim putem. Milovan Đilas je rekao kada spojite tu komunističku, materijalističku ideologiju isključivo s jedne strane i povežete sa balkanskom surovošću s druge strane, onda dobijete to što dobijete. Dobijete takav logor. Jer zaista takvih logora nema slučaja da je bilo u Evropi. Bilo je logora smrti, ali tu su ljudi ubijani, ali ovo je bilo zaista pokušaj, kao što imamo logoraš rekao, ubijanja duše, ne samog tela. Mada je svaki logor, mjesto da se ubija i telo i duša, ali ovdje je prioritet bio na duši čoveka. Možda je sličnih logora bilo kasnije na Dalekom istoku, da li Koreja, da li Kambodža, Vijetnam. Možda, ponavljam, da je teško da to možemo porediti, ali eto, tu ste imali taj spoj komunističke te ideologije s jedne strane i fanatizma možda tih naroda samih po sebi, pa ste imali te ekstremne stavove i u samom komunizmu i mučenja koja su sprovedena. Uglavnom, to je ostavilo duboku ljagu na komunističkom režimu, na periodu vladavine Josipa Broza, toliko da se i on na kraju sam smatrao da je to bila greška, pogotovo takvo postupanje, jer teško da i kod komunista mogao smatrati da je greška bila internirati te ljude, jer nesporno oni su predstavljali opasnost za državu. U slučaju da je Sovjetski savjet izvršio invaziju na Jugoslaviju, ti ljudi bi bili budući nosioci vlasti, bili bi budući ministri, budući predsjednici vlade, ko zna šta bi zauzimali pozicije u toj marionetskoj sovjetskoj vladi u Jugoslaviji. Tako da ih je trebalo skloniti, internirati, ali da li je trebalo sprovoditi na njima ovu torturu i ovo mučenje, to svakako nije. I na kraju treba dodati i to da je zanimljivo da sve te organizacije za čuvanje ljudskih prava i za odbranu ljudskih prava koje su i tada postojale u svetu, zapadnom svetu naročito, nikada nisu kritikovale Jugoslaviju zbog tog logora. Da se on nikad nije našao na meti tih organizacija. Zašto to? Pa iz jednog jednostavnog razloga. Jugosloveni su tada to radili u sklopu svoje borbe protiv Staljina, a očigledno je na zapadu to oberučke prihvaćeno i onda su pristali da ćute o tim nekim stvarima koje su očigledno bile užasne, ali to je moralo da se uradi kako bi se postigao osnovni cilj. Na osnovni cilj je, ponavljam, bio da se Staljinu pruži otpor. To je negde priča o samom logoru, o njegovoj organizaciji, njegovim posledicama, a ono što je suština, ponavljam, da je taj logor nastao i bio pre svega sredstvo u borbi jugoslovenskih komunista protiv unutrašnjeg neprijatelja, odnosno protiv Staljina i protiv Sovjetskog saveza. I da u svakom slučaju on jeste odigrao svoju ulogu, ali iz svega što znamo nije bio neophodan. Jeste velika mrlja na komunističkom režimu, kao što oni kažu, nije jedina, ja bih to rekao, jer komunisti nikad neće priznati kao mrlju likvidacije koje su sprovodili 44. i 45. kada su ubili desetine hiljada ljudi kao svoje političke protivnike i oponente pod parolom da su saradnici okupatora, bili saradnici okupatora, neki jesu, ali mnogi nisu. ali u svakom slučaju možemo reći da to ostaje kao jedna od te dve najveće mrlje. Prva je bila ta 44. i 5. likvidacija, kasnije taj njihov unutrašnji obračun u okviru Komunističke partije Jugoslavije. I da ne bi ostao nedorečen, moram da pomenem i sudbine porodica, oni koji su zatvarani. I to jeste bilo strašno. Uglavnom, porodice zatvaranih su bile šikanirane, traženo je od njih da se odreknu svojih, bilo braće, bilo sestara, ako su završili na logoru, od žena je traženo da se razvedu od muževa, ukoliko bi odbile da se razvedu, onda bi one išle u logor ili bi u blažem slučaju izgubile posao, ali dovođenje njihove egzistencije u pitanje je bilo najmanje što se moglo uraditi i to je uglavnom rađeno od strane njihovih partijskih drugova. Tako da, kada sve to presaberemo, onda nije ni čudo što je mnoge bilo posle sramota i što su se pravili da čak nisu ni znali da je taj logor postojao. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji i pozivam vas da i dalje pratite YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Hvala vam.